Veliki pozdrav svima i dobrodošli u još jedan moj novi video. Kao što već svi znate i svi svetski mediji su preneli vest o tragičnom početku 2026. godine, bar što se tiče Švajcarske. Svi ste, naravno već čuli da se desio požar nezapamćenih razmera u broju žrtava, koliko je samo mladih osoba izgubilo svoje živote upravo u Crans-Montani u tom baru i koliko je tek osoba povređeno. Dakle, zaista jedna nezapamćena tragedija koja se desila Švajcarskoj i ja ću morati na početku da izjavim saučešće svim porodicama koje su izgubile svoje najmilije i da se pomolimo za živote povređenih koji se trenutno nalaze u svim kantonalnim bolnicama ovde u Švajcarskoj. Agonija još uvek traje jer se ne znaju sva imena i prezimena žrtava, bar do ovog dana kada ja snimam, u pitanju je nedelja. Nažalost, među žrtvama je takođe i jedna mlada osoba iz Srbije koja ima ovde dvojno državljanstvo, koji se herojski borio da bi spasao druge živote i nažalost izgubio život u toj borbi. Takođe saučešće i njegovoj porodici. Dakle, zaista mi je teško da pričam o ovim stvarima, jer moj mozak čini mi se da je dosegao kapacitet da prima sve te užasne informacije i morao sam malo da se i distanciram od svega toga. Poslednju stvar koju sam ja uspeo da vidim jeste svedočenje jednog oca koga je ćerka pozvala i koja je upravo bila u tom baru. Uspela je da se izvuče, ali nažalost, dakle, njene drugarice su ostale u požaru. Ona je pozvala svog oca, pošto on živi u blizini, on je doleteo, uspeo je da pomogne u spašavanju unesrećenih ljudi i te detalje koje je on ispričao nakon svedočenja i gde je i sam završio u bolnici zbog trovanja dimom su stvarno, dakle, užasne. Ja sam osetio bukvalno, dakle, fizičku bol u stomaku, tako da zaista ne bih više o tome. Morat ću, dakle, da secam ovaj video, da izađem iz ove emocije, pa da nastavimo sa video. Ja se, dakle, iskreno nadam, ovo je sad kad smo se, malo sam se onako osvežio i popio vodu, iskreno se nadam da će ljudi naučiti lekciju iz svega ovoga i da će Švajcarska doneti zabranu upotrebe pirotehničkih sredstava u zatvornim prostorima. Grad Lozana je poslao dopis svim lokalima ovde, diskotekama, barovima, da preispitaju sigurnosne sisteme kada je u pitanju protivpožarna zaštita i da se narod, dakle, obrati pažnja i na osoblje koje tu radi, da prođu protivpožarnu obuku, da se ne bi ponovilo ovo što se nažalost desilo u Crans-Montani, u kantonu Valais, koji je susedni kanton ovde, kantonu Vaud, u kome ja živim. Ja sam tog jutra, kao i svakog jutra, dakle, ustajem jako rano zbog obaveza, naravno i zbog pasa. Čuo te vesti na radiju i dok nismo dobili konačnu potvrdu da se zaista požar desio, ja sam pripremio i jedan namjenski video za 1. januar koji sam hteo da vam pustim za početak godine. U pitanju je, dakle, Švajcarska, moje iskustvo, ali kažem, ono video je bio vezan za 1. januar i ja sam se tu nešto malo i šalio, tako da sam shvatio da je taj video totalno neprimeren da ga pustim tog dana kada svi svetski mediji prenose, dakle, i izveštavaju o tragičnom događaju u Crans-Montani. Kažem, ono video nije bio primeren. Ja sam slavio, ajde da kažem, jedan mali jubilej, jer prvi video koji sam snimao uopšte o životu i radu u Švajcarskoj bio je sa obale Ženevskog jezera ovde u Lozani i to se desilo kada sam se naterao na to. To se desilo 1. januara 2016. godine, pa sam mislio da ponovim sada sličan video, ali posle 10 godina da vidimo šta se za to vreme promenilo ovde u Švajcarskoj, pa da to bude 1. januar 2026. godine. Prošla godina, dakle, što se tiče tih novina, evo da se malo vratim u život, što se tiče tih novina je bila jako drastična. Ja sam takođe napravio video na početku godine
o tome i obavestio sve ljude koji žele da saznaju nešto više o Švajcarskoj, šta je to novo za 2025. godinu. A sada idemo dakle na 2026. godinu. Sajt rts.ch sa njihove radiotelevizije Švajcarske svake godine dakle napravi rezime svega toga, pa mi je naravno i meni mnogo lakše da ispratim sve te stvari. Kažem, ništa nešto specijalno nema, ali eto da kažemo da je predsjednik Švajcarske za ovu godinu Guy Parmelin. Dakle, svake godine se bira novi predsjednik Švajcarske, to je Švajcarske konfederacije, i po tom njihovom političkom sistemu direktne demokratije, predsjednik je samo formalna stvar, on nema nikakvu, ajde da kažemo, značajnu ulogu odlučivanja. Tu su u pitanju savjetnici iz konfederacije, tako da se oni svi zajedno pitaju i zajednički donose odluke, bar kada je u pitanju politički život i sve što se tiče same Švajcarske konfederacije. On je čovjek izabran po drugi put, ja ga se naravno ne sjećam jer uvek se prave šale na tu temu da niko ovde ne zna kako se zovu političari ni kako se zovu ministri u Švajcarskoj. Nije daleko od istine, ali ja se sećam i jedino ime kada bi me sada neko naterao da mu kažem koga se sećam od predsjednika za sve ove godine koliko već živim ovde. Mogu da se setim samo Simonete Samaruge. Ona mi je jako bila simpatična dok sam je gledao u vestima, tako da mi je to ime ostalo zvučno, tako da se ja jedino nje setim, dok ovog gospodina, dok je bio na toj funkciji predsjednika Švajcarske konfederacije, uopšte se ne sjećam. 31. decembra 2025. godine prva vest na radiju je bila o tome kako je ugrožen kućni budžet prosječnim porodicama ovde u Švajcarskoj, što nije daleko od istine i da se svi žale da ne mogu da sastave kraj sa krajem, jer uzimajući u obzir da su plate ostale već godinama na istom nivou, a da su se sve dažbine prema ovoj državi i druge cene što se tiče inflacije, dakle, povećale i naročito se svi ljute na maltene na šestomesečnom povećanje zdravstvenog osiguranja, tako da nas je ta vest ispratila iz 2025. godine. Ajde da kažemo, od 1. januara ove godine cena električne energije u Švajcarskoj biće snižena za nekih 4%, što praktično gledano za moje domaćinstvo ovde bi to značilo neko smanjenje računa za električnu energiju od nekih 48 franaka. Precizno sam gledao koliko bi to bilo za nas na osnovu, dakle, prosečnih računa i svih ovih prethodnih godina za potrošenu električnu energiju. Naravno, dakle, kada kupujete sve ove kućne aparate A klase, koji su, dakle, zaista ekonomični u potrošnji električne energije, samim tim smanjuje vam se i račun za električnu energiju. Nove mašine, moderne tehnologije za pranje veša i za sušenje veša imaju i opcije, imaju dakle i svoje aplikacije na mobilnom telefonu gde možete da unesete cenu kilovat časa kolika je i da vidite koliko za godinu dana vaša veš mašina ili sušilica potroši električnu energiju. Tako da su one po pitanju ove kuće zanemarljive. Mi se grejemo na mazut, tako da se i voda greje preko tog istog kotla. Ne troši se električna energija za zagrevanje vode, koja je naravno dakle potrebna za tuširanje i za pranje. Tako da to smanjenje 4% ništa meni u ovom trenutku ne znači puno, ali eto, hvala ljudima koji su odlučili da nas bar malo poštede plaćanja električne energije, bar za nekih 50 franaka. U proseku najveći potrošač električne energije u mojoj kući je Rerna i često je upotrebljavamo. Druga jako bitna vest je i 13. penzija. Ja sam u svojim videima bio pričao o tome, pričao sam dakle o direktnoj demokratiji i referendumima. Došlo je do toga da se stavi za glasanje ili na glasanje zakon o tome da se penzionerima dodeli i 13. penzija. To je, dakle, se odradilo referendumski i to je prošlo, tako da je taj zakon usvojen. I trebalo bi od decembra ove godine, dakle ne baš od 1. januara, da se isplati i 13. penzija penzionerima ovde u Švajcarskoj. Dakle, naravno, to je interesantno i za sve nas koji živimo, radimo ovde, pogotovo i za ljude, dakle, koji su stekli
taj status penzionera ovdje u Švajcarskoj i naravno i od naših ljudi. Tako da to je jako pozitivna i lepa vest, međutim, kao što to uvek biva, odakle i ko će to da plati, kako će da se napuni i taj penzioni, uslovno rečeno, budžet. Dakle, to je tema broj 1 kada je u pitanju i 13. penzija ovde u Švajcarskoj. Mi u poslednje vreme svedočimo da su ljudi jako nervozni, da su jako laki na uvredama. To mogu ja čak da primetim i ovde po komentarima ispod mojih videa na YouTube-u, da se ljudi jako vređaju. Ovde smo svedočili svakakvim situacijama, baš što se tiče mog komšiluka. Jedna baka koja ima preko 90 godina, možete da zamislite sada situaciju da se ljudi bezobrazno parkiraju ispred njene kuće. U delu ulice, koja je privatna dakle, ulica i gde nemate pravo da se parkirate ako ne živite ovde. Čak i mi koji živimo ovde nemamo pravo da se parkiramo na ulicu, ali nekako se toleriše, bar se znamo između sebe. Otprilike znamo i ko auto vozi, pa onda niko ništa ne preduzima. Inače, policija nema nikakve ingerencije kada su u pitanju privatne ulice po pitanju baš parkiranja, tako da tu policija ne može ništa da vam specijalno pomogne. Baka koja je upozoravala ljude da se tu ne parkiraju, dobila je salvu uvreda, da ne ponavljam to. Dakle, ja sam jednom bio u dvorištu i čuo sam šta su joj rekli. Mi smo pozvali policiju, policija je došla, oni su napravili zapisnik i od toga ništa se nije desilo. Bar koliko ja znam, jer sam, da kažem, u nekom, stalnom kontaktom sa tom bakom, a i ovde u ulici ima također nekih konflikata gde su, kažem, ljudi laki na uvredljivim rečima. Međutim, donet je zakon da će to biti kažnjavano, dakle, po privatnoj tužbi i da su kazne i novčane kazne i naravno i kazne zatvora, tako da je to meni, čini mi se, dakle, jako bitna stvar, jer šta sada neko vas izvređa tu, imate svedoka i onda na sudu ko može da prođe, ne može da prođe, nije ni bitno. Ovako, dakle, sada je bar određen član zakona gde je to jako kažnjeno ili ako vas neko, ne znam, uznemirava u smislu da vas uhodi i slične stvari. Dakle, sada se to pretvorilo u takav penal, dakle, novčane kazne ili kazne zatvora. Ja ću da iskoristim ovu priliku, pošto mislim da će ovaj video ići i 7. januara, da svim vernicima pravoslavne vere čestitam Božić, mir Božji, Hristos se rodi i svima vama, dragi drugari koji me gledate ovde, da vam čestitam i poželim srećnu novu 2026. godinu. Naša, dakle, srca su ovde uz sve žrtve i uz sve porodice, dakle, iz Kran Montane. Želim vam svako dobro, ostanite mi živi i zdravi, pa se gledamo u nekom novom videu. Veliki pozdrav!